Šta je to? To su cipele. Ci-pe-le. Cipele. Ko je to? To je maca. Ma-ca, maca. Kako kaže maca? Mjau. Šta je to? To je mleko. Mleko, mleko. A ko je to? To je lav. Lav. Ko je to? To je meda. Meda, meda. Medo, Brundo, ne ponašaj se ludo. Medo, Brundo, ne postoji čudo. Medo, Brundo, kad ćeš jednom shvatit, ne može se od meda velika torta pravit. Nemoj da se srdiš, nije vredno to. Bolje da se smeješ, ho, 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 ho. Šta je to? To je plazma. Plazma, plazma.